počela korona, potpisali ugovor sa svim aerodromima. Mi smo jedina kompanija u Evropi koja proizvodi olovke i bojice od nepročitanih i pročitanih novina. Mi kažemo starih, ali da bi bili precizni, kažemo iz tog razloga, jer mi otkupljujemo remitendu, to je ono što se nije prodalo na trafikama po prodavnicama i od toga pravimo bojice i olovke. Kada ste krenuli sa takvim radom, prvi na tržištu zapravo u Srbiji, čini mi se i u Evropi, je li tako? Što se tiče olovki i bojice od starih novina, da, mi smo jedini u Evropi, a kada sam razmišljao čime bi mogao da se bavim, hteo sam da ponudim tržištu nešto čega nema. I onda sam znao da niko u Srbiji ne proizvodi olovke i bojice i istraživao sam kako se to radi i izašlo mi je da postoji olovke i bojice od starih novina i mi smo odlučili to. Kako zapravo sve to ide? Kakva je procedura? Kako se to uopšte radi? Evo, mi smo u tom proizvodnom pogonu gde se nešto mora ručno, nešto je automatizovano, a čitav proizvod izlazi na tržište. I ono što sam sve to ja malo informisala, uglavnom je to tržište Evrope. Da, pre svega mi otkupljujemo remitendu, novine pakujemo na dovoljnu količinu da bi mogli da ih sečemo na određenu dužinu, jer debljina novina zavisi koliko dužina, da bi olovka bila oko 7 mm koliko treba da bude da bi se rezala normalno. Onda smo do sada ručno lepili grafit u papir i dalje ručno lepimo za bojice, ali za olovke imamo automatsku mašinu koja nam to sama radi. Zatim, kada se proizvodni proces rolanja završi, sušimo olovke do 2 dana prirodno na vazduhu, zatim sečemo, režemo, posle toga dolazi kontrola kvaliteta i ručno pakovanje. Trudimo se da što više ubrzamo i automatizujemo našu proizvodnju, jer imamo široko evropsko tržište i ljudi žele naše proizvode, a mi nismo baš mogli da ispoštujemo svakog. Recimo, pre 2 godine smo odbili nemački DM za saradnju. Evo kažete, tržište traži te olovke. Evo ja u rukama držim te olovke koje su možda malo specifične, malo šarene, zanimljive, posebno čini mi se za decu. Mi smo donekle odgovorni za ono što se nalazi na našim olovkama, gledamo da ne bude baš sve, ali mi ne dizajniramo naše olovke, šta se nalazi na našim olovkama zavisi od toga šta se štampa u novinama, naravno. I uvek su različite iz tog razloga. Kako nabavljate sirovinu? Otkupljamo remitendu i nešto sakupljamo. U početku smo po lokalnim kafićima i od prijatelja sakupljali novine, istraživali, ali to nam je vrlo brzo postalo malo. Tako da smo morali da imamo dobavljača koji može da nam isporuči od velike količine. Tako da sada otkupljamo tu remitendu od prilike ono što se nije prodalo, recimo petak, subota, mi u ponedeljak to otkupljamo. Kada je grafit u pitanju? Grafit je jedina sirovina koju uvozimo i uvozimo ga iz Kine. Tržište Evrope, Evropske unije, gde se najčešće nalaze ove olovke bojice? Najviše u Nemačkoj, zatim ima nas u Mađarskoj koje je stvarno lepo dobro tržište naše, Grčka, Holandija, zapravo ceo Benelux, ima nas u Poljskoj, ima nas Grčka, sam rekao, Makedonija i sada smo potpisali ugovore za Slovačku i Češku i trebalo bi, završili smo posao za Rumuniju, Bugarsku, Moldaviju i Ukrajinu.